iz Novog Sada idemo do Zrenjanina u kom se naša Jelena i dalje bavi aktuelnom epidemiološkom situacijom, a ovog puta iz ugla turizma, tačnije uticaja pandemije COVID-19 na turizam u gradu na Begiju. Da, Jelena, reci nam u kolikoj meri je koronavirus uticao na turizam u Zrenjaninu i koji su dalji planovi turističke organizacije? Ono što svakako moramo reći na početku jeste da prošlogodišnji dani piva kao i ostale velike manifestacije u celoj našoj zemlji nisu održani kao i prateće manifestacije koje su trebale da uslede nakon toga i svakako da su posledice cele situacije sa koronavirusom velike po turizam i razvoj turizma uopšte u ovom gradu. Naš sagovornik je direktor turističke organizacije grada Zrenjanina Zoran Ljubotina, pa evo od njega da čujemo koliko je turizam pretrpeo. Dobar dan, pre svega, pozdrav vama i vašim gledaocima. Pa sigurno, turistička privreda i ugostiteljstvo su sigurno najviše stradali od ove korone i mi dan danas, iako je evo prošlo već koliko vremena od tada, i dan danas trpimo velike posledice. Nadamo se da će to da uskoro da prestane i nadamo se da će ona da bude iza nas. Međutim, imamo sigurno traume, mogu slobodno da kažem, koje trpimo i dan danas. Nadam se da će to biti uskoro iza nas. E sad, vaši planovi, cela situacija je takva kakva je još uvek. Da li može nešto da se planira i na koji način to možete da uradite? Pa naravno, mi radimo, mi pripremamo, dosta kvalitetan program smo pripremili i u prvom i u drugom kvartalu i za celu ovu godinu. Toliko toga je pred nama. Sve zavisi od epidemiološke situacije. Radimo konkretno sada, radimo na digitalnoj turističkoj mreži, na prezentaciji, promociji, na digitalan način svega onoga što grad Zrenjanin i okolina predstavljaju u kompletnoj turističkoj ponudi. To će uskoro verovatno moći da se vidi i da prezentujemo. Naravno, turizam je živa stvar. Vi znate da od promocije, prezentacije, turista, posete, svih naših i posetilaca i sugrađana i svega onoga što može da se vidi, da se doživi, to je nešto uživo, međutim toga trenutno nema, zavisi od situacije, situacija nam ne ide na ruku, nadam se će proći, evo mi imamo u planu, smo imali i osmu kobasicijadu u Belom Blatu. Kada bi ona trebalo biti održana? Radni datum je od 5. do 7. marta, međutim, u pregovorima sa gradom, sa organizatorom, sa mesnom zajednicom, sve i dalje pod velikim znakom pitanja, neizvesno je. Mi smo tu da odradimo sve što treba. Pripremljeni smo da krenemo u akciju. Kako će biti i šta će biti zavisi od kriznog štaba, od donetih odluka, od donetih mera. Mi smo tu da ispoštujemo sve, a naravno spremni smo da realizujemo ne samo to, nego i sve drugo od proleća, od buđenja proleća, preko festivala vina, preko banatskog karavana, ruralnog turizma, nautike, svega toga što je u našem planu bilo i prošle godine, ove godine, kažem, uz digitalnu mrežu, uz digitalnu prezentaciju turističkog potencijala, spremni smo da krenemo u akciju i moji ljudi su zajedno sa mnom na raspolaganju i gradu Zrenjaninu i kompletnoj turističkoj ponudi. Međutim, kažem, ne zavisi samo od nas. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Evo, čuli ste, u Zrenjaninu je sve spremno onog momenta kada se ukinu sve ove protivepidemiološke mere. Moći će da se organizuju manifestacije iz razloga što je sve već u pripremi. Za ovo jutro toliko iz Zrenjanina. Ekipa iz ovog grada vas sve pozdravlja. Studio. Da, hvala ekipi iz grada na Begeju, naših Zrenjanina. Hvala još. Veliki pozdrav celom Banatu. Hvala.